jako je bitno, šta ti, se, ovaj, šta ti te, po tebi najlakše, tako da ovaj, ti odluči. Ali stvarno tajna je baš onako bombastična. Mora ću da razmislim, ali tajne me uvek privlače. Ali ova tajna će da privuče i ljude. Da. To jest ovaj narod i novi narod. Da, čujemo. Evo ovako, prvo da ti ja kažem, juče me je maca prvo pitala kako je stanje u kupatilu, u ovom donjem kupatilu. Čekaj da začunem vrat. Ili ima neko tu? Ali si ih zatvorila? Kako je stanje u donjem kupatilu? Da li kamere mogu da snime da ona ima seks sa ovim novim ukućem? Žućom. Žutim. Žuta osa ili kako hoće. Zujalica. Zujalica. Da mu vamo se. I ja kažem macima, može sve, stavi se, ovaj, kako se zove, onaj po, kao zavesa neka da. I može sve da obavi da to niko ne vidi. I sad ona meni prilazi danas, kaže, si ti sigurno to jer ako jesam. I ja malo prepitam žutog, rekao, gde će žuti, reci mi. Kaže, evo idem napolje u WC, rekao, a zna se, rekao, ideš sigurno macu ovaj, da je malo. Ispala puca. Ispala puca. Da. I kažem da, i mi odemo, i oni odu, ode on prvo u WC, i posle toga ode maca, i mi odemo. Saška, ovaj, Mina i ja odemo. Polako da prisluškujemo. Da. A pre toga me on pitao, da li je maca zdravo? Rekao, ma zdrava kod drena, rekao, slobodno možeš, rekao, e sad, mi mislimo da je to maza trebalo jedno, 2 do 3 minuta kao neki mogu biti odora. Neki mogu kući. Tako da to je naša tajna. Da. Imali su seksualni čin od 3 minuta. Malo pre. Da. I to može da vidi veliki šef koji je pratio moj razgovor juče i koji je pratio malo pre razgovor 100%. Da. Čekam da se ispali. Ja kažem ajde palite. Nije da nije dobra tajna. Pa zamisli, ja mislim da će ovo sve da zanima. Ja mislim da sam te sasekla malo u korenu. Malo onako. Ali vi ste pre rekle nego što smo se išta dogovorili. Pa dobro, ja mislim ali da... Dobro, ali mi verujemo u tebe. To, pa mi drvo verujemo tebi, nema tu šta. Recite koja je vaša želja za ovu tajnu? Za tu tajnu? Pa ovako, ili korpo voće. Ali, šta? Pazite da budete skromni. Dobro, može ovako. Ili korpo voća i to što je Mina tražila cigarete, ili poziv. Dve jako različite stvari. Morat ću ja da preispitam, tj. Da ispitam ovaj, ovog novog imacu što je bilo, pa sutra ti dam novu vest i, na primjer, za tu novu vez daš Ani, na primjer, od ne 1500, nego pola je da za poziv, da plati, to je to. I da bude, ne znam, razgovor 5 minuta, ne može više, aj, da. Puno je, brate, puno. Dosta. Mislim da vam je voće mnogo sigurnija nakada. Može. Ajde, okej. Okay. Ja može voće i dve kutije cigareta. I ko traži veće, izgubi bise. Dobro, onda hod po voć.